U Zrenjaninskoj gimnaziji po prvi put je u toku protekle nedelje realizovan jedan projekat pod nazivom Nedelja bez nasilja. Na ovu ideju došao je učenik ove škole, maturant, učenik četvrtog razreda i o tome ćemo više sada govoriti upravo sa njim i sa direktorom škole Milanom Radakovićem, a ime učenika koji je pokrenuo ovu sjajnu ideju jeste Vanja Karan. Dobrodošli pre svega kod nas u Vikendicu. Uvek ste dragi gosti i još što mi je draže jeste da vaša škola nekako uvek je aktivna i uvek imamo nešto novo da ispričamo gledaocima. Pa tako ovoga puta neka ta tema nasilja, vršnjačkog nasilja, koja je, nažalost, uvek aktuelna, uvek o njoj i treba da se govore, naročito nakon onog nemilog događaja koji se desio prošle godine, znamo svi u školi u Beogradu. Zato me zanima, eto, prvo da čujemo kako, ako je Vanja, čula sam da je Vanja došao na tu ideju, šta te je negde motivisalo da uopšte predložiš ovaj projekat? Da, pre svega smatram da je osnovno pravo svakog učenika da boravi u bezbednom i zdravom okruženju i to me nekako navelo da ostvarim ovaj projekat. Naravno, negde to je i moja potreba da tako nešto pokrenem, jer imam tu neku želju da školu, eto, pogotovo našu Zrenjaninsku gimnaziju, učinimo takvim okruženjem i eto, došao sam do... Bezbednim, je li tako? Tako, bezbednim i zdravim, pre svega. I zato sam došao negde ideju da realizujem. I da osmislim i da realizujem ovaj projekat. I direktor je podržao, je li da, ideju? Pa ja sam podržao tu ideju. Odmah smo podržali mi aktuelnosti teme, ali i cilj jeste da bude bezbedna škola. I naravno, uz podršku psihopedagoške službe, odmah smo se aktivirali, uspostavili kontakt, Vanja s nama i krenuli u tu proceduru. E sad, zanima me kako je izgledao projekat, pretpostavljam, sastojao se iz više aktivnosti. Bila je naša kamera i zabeležila jednu izložbu, sećam se, videla sam, koja je izložena bila u holu vaše škole. Da li su svi učenici učestvovali, da li su učestvovali učenici koji su samo želeli, kako je bila generalno tako organizacija? Da, pre svega da kažem iz kojih aktivnosti se sastoje sam projekat. Sastoje se iz ankete koju su popunjavali svi učenici Zrenjaninske gimnazije. Cilj ankete je bio da se uvidi, tačnije da vidimo koliko su stari učenici edukovani i kolika im je svest o ovoj temi. Održane su i dve radionice. Jedna je bila interaktivno edukativnog karaktera, druga je bila kreativna. Neki glavni deo projekta je bila ta izložba učenice naše škole Jelene Bačo, koja je kroz izložbu prikazala tu tematiku vršnjačkog nasilja i filmsko veče koje će se održati u narednim danima naše škole. To je ostalo još jedina aktivnost. Kažete nam, direktore, ili u vašoj školi, vi ste dugo na čelu ove nove škole, da li je prisutno vršnjačko nasilje? Pa da vam kažem, nažalost, jeste u nekim slučajevima. Mi smatramo da treba više delovati iz preventive. Upravo je ovo i Vanjina ideja dobro došla, jer ovo je više preventiva. Nažalost, kad se desi... Preventiva i negde možda edukacija. Edukacija. I preventiva i edukacija, nažalost, dešava se to danas i recimo sve više do izražaja dolazi elektronsko nasilje. Da, tako je. Možda Vanja negde da kaže iz svog iskustva, obzirom da si mlad momak, da li si se ti nekada suočio sa bilo kakvim oblikom nasilja? Da li digitalno, da li fizičko, kako god? Psihičko? Da, verujem da retko ko nikada nije imao dodir sa nekim od oblika vršnjačkog nasilja. Da, imao sam. Na sreću nisam puno i ne neke velike slučajeve, ali ja to konkretno za projekat dobio sam i par pretnji i nekih provokacija. Eto, baš kroz digitalno nasilje, ali ja to nisam uzeo za ozbiljno, jer to je bilo preko poruka. Ali ne želim da kažem da to treba se toleriše šta više. Baš sam htjela da kažem, ali da, i to je oblik nasilja. Tako je, da, ali smatram da to ne može da se toleriše i ne sme da se toleriše. Prosto mora svaki oblik nasilja da se i sankcionira, a i nekako da se izvrši ta prevencija. I koliko su uopšte, eto, negde i tvoji drugari upravo to edukovani i znaju šta se sve smatra nasiljem, drugari, drugarice, kako god. Pa da, u samoj anketi je postojalo pitanje da učenici štikliraju određena polja sa, na primjer, maltretiranje, gađanje gumicom
Iz toga sam vidio da učenici ženskih gimnazija su edukovani i znaju šta je zapravo vršnjačko nasilje, to je maltretiranje, pretnje preko poruka, provokacije i tako dalje. Kako mi možemo, mislim valjda tvoji vršnjaci, preventivno uticati da se to ne desi? Ili da li je bilo reči o tome kako reagovati kada se desi nasilje? Šta uraditi? Pre svega, to ne može da se reši preko noći. To mora da postoji jedan duži vremenski period da bi uopšte sprečili tako nešto i da ne bi postao. Da u stvari postoji malo slučajeva. Prvo, mi učenici trebamo da krenemo od sebe. Da prvo sebe promenimo i da promenimo neke stavove, pa da sve više pričamo o toj temi. Jer tu je ključna stvar podizanje svesti o ovoj temi. Tako je. Jer sve više što pričamo o ovoj temi, nekako nasilnici, odnosno učenici koji vrše vršnjačko nasilje, će nekako možda drugačije reagovati u principu da neće vršiti to nasilje, da će možda razmisliti dva puta šta rade. Ovako iz vanjenog izlaganja mislim da možda mogu i da naslute šta je to čime ti želiš dalje da se baviš u budućnosti, odnosno koji fakultet da upišeš? Političke nauke, smer politikologija, to našao sam sebe tu i veoma mi je drago što sam se uključio u ovakav projekat i što sam organizator, jer to će biti u opisu mog posla. Tako da, eto. I želje negdje da se tako taj projekat i kad ti odeš iz škole da nastavi tako da živi. Tako da. Ja sam i školi rekao da sam ja uvek tu, ja ću dolaziti u školu i nakon što završim. I to mi nekako želja da ostavim nešto iza sebe. Ne da bi se pričalo, nego je to neka moja, neki moji osjećaj da trebam nešto da ostavim, neka potreba u stvari. Ti si jedan dokaz, odnosno potvrda da postoje aktivizam mladih, jel? Stalno o tome govorimo koliko mladi i da li žele da iniciraju neke ideje. Koliko ostali tvoji drugari su učestvovali možda, ok, ne u ovom projektu, ali imali neke svoje predloge i ideje da se pokrenu mladi? Moja zamisao je bila da zapravo učenici budu uključeni u sve aspekte projekta. Sve što se odvijalo i aktivnosti i negdje i organizacija su učenici učestvovali, jer sam želeo da njih uključim i na taj način bi oni najbolje shvatili tu temu i možda bolje prihvatili, jer prevencija vršnjačkog nasilja edukacijom nije ista kao kada to budu kreativne radionice, kada uključimo učenike i kada ih zainteresujemo. Nekako šaljemo drugačiju poruku i nekako to bolje prime k znanju. Tako je. Ste direktore ponosni vi na vaše ovakve učenike? Ja sam ponosan i stvarno dugujemo veliku zahvalnost i Vanji, eto i Jeleni i svima ostalima, jer smatramo da je to izuzetnog značaja, pogotovo u ovom vremenu. Jer taj način i putem edukacije i svim ovim što smo sada razgovarali, otvara mogućnost da smanjimo to. Naš zadatak jeste da smanjimo maksimalno. Što se tiče vršnjačkog nasilja, to je nulta tolerancija, to je jasno. Znači, na ovaj način mi treba da dođemo do rezultata da nemamo to. Da, ovo je ono što smo rekli da preventivno se. Tako je, preventivno i dugujemo veliku zahvalnost Vanji, Jeleni. Mi smo eto i u petak imali sportski dan u mnogim disciplinama i to isto bi bio cilj, da bude empatija, druženje, da sprečamo vršnjačko nasilje. Šta je još ono što je aktualno ovih dana kod vas, osim što maturanti polako završavaju, jel tako? Svoje putovanje u srednjoj školi. Jeste. Oni već za dva dana imaju Evropa pleše manifestaciju u organizaciji grada Zrenjanina. To će već sad utorak biti, 21. Imaju posljednji nastavni dan, 24. maj. Tako da ulazim u tu završnicu i onda kreće ona aktivnost da pišu pismeni maturski i odbranu rada do one završne maturske svečanosti u petak 14. juna u 18.30 u Kristalnoj dvorani. Tako, tradicionalno, kako smo navikli svečano. I vi to ispratite. Što se tiče dodatih još aktivnosti, imamo još jednu lepu priredbu. 6. juna u Kulturnom centru, Dan ruskog jezika, profesorica Irina Ubović priprema program, bit će isto lep program, tako da na neki način, eto, kad govorim i prvoj, drugoj i trećoj godini, oni završavaju 21. juna. Da. Po čemu ćeš ti, Vanja, pamtiti tvoje školovanje u Zrenjaninskoj gimnaziji? Šta ti onako prvo pada na pamet? Prijateljstvo i poznanstvo, to je onako eto, prvo i osnovno.
Svakako, ovu školu ću pamtiti po najlepšim uspomenama, odnosno po uspomenama nekim koje ću nositi kroz ceo život. I drago mi je što sam eto bio deo tog kolektiva i eto što sam se baš odlučio da upišem Zrinjsku gimnaziju. Drago je i nama što jesi i što eto jednog ovakvog mladog čoveka u isto vreme tako formirala između ostalog i ova škola. Naravno, to je neki oblik sekundarne socijalizacije. Škola stvarno formira učenika i nekako usmeri ga ka nekim ispravnim i pravim i vrednostima i stvarima. Tako da. Ja ne sumnjam da ćemo mi još o tebi čuti i da ćemo imati prilike sa tobom svakako da radimo. Isto tako, naravno, i sa vama pratimo vaše aktivnosti i u narednom periodu. Hvala vam puno što ste danas bili moji gosti. I uvek se odazivam u pozivu televizije Santos, isprati sve aktivnosti. Vanju želim da upiše političke nauke i Vanja je izuzetan učenik. Izuzetno je napredovao i ono što sam imao prilike da vidim da se ostvario u Zrenjaninskoj gimnaziji. Tako je, tako je. Hvala puno još jednom. Hvala i vama. I puno sreće, naravno. Hvala.